dragi maturanti, poštovani profesor, cijenjeni gosti. Ovo je dan koji smo čekali svo vrijeme našeg školovanja. Za ovu noć smo se dugo pripremali i konačno smo je dočekali. Upravo je meni pripala ta čast da vas pozdravim, a po starom dobrom školskom običaju redari će da prijave ocu. Pozdravljamo maturante 3.7 i razrednicu profesoricu Omerović-Vahin. Za nama su i maturanti 3.8 razreda, za razrednikom profesorom Karahmetović Samirom. Pozdrav 3.10. Treba da bude ponosan na nas. Prije nego što zapravo